Majstor na ovdje smeta, majstor kung fua, sprinter. Evo ti, od vamo majstori. Od tražite dijaspora. Jedan ga je tamo i oni prisnimi ovaj ekipu po kruzima. Saš ti da ideš na Facebook. Ajde Minča, snimaj. Čuo sad u ozbilj se da najavim ekipu. Sudija, sam mi nogu, nema. Ne znam brojeve. Kak ne znam broj. Nisu bitni broje, bitni su imena igrači. Moram svačati svaku poziciju da najavim se. Staki se, eno ga, staki se sprema da uđe u igru. Ako ne bude 4-0 da tako. Čute više sa tim nulama je, pa vodili su u prošle sezone isto 2-0 pa izgubi 3-2. Gdje je? Ovde. Pa snimao kad su ukrali prvi gol. Aj kak je to, 2-2 bilo. 3-2 more, dao pici 2 komada, aj nemoj pričati. 2-2 bilo. Kak je to? Da, ti znaš, bre. 1-0 gubli. 1-1 i na ukoše su li 2-2. I završi, svirao je kraj odmah 2-2. I bilo je ovako isto loše vrijeme. Jes kiša padla isto. Evo, ti znaš što. Evo, ti znaš što. Evo, ti znaš što. A kom pide bok? Gomano je najbolji. Ajmo, Đuka! Ajde Đuka, uvali golčinu, ima osjećaj bre. Jeste, kakva je to sila bre. Kako nije sramota? Što je sramota? Krompir. A krompir, krompir šta? Igraću među optisku, što je krompir? Tu je dobio 25 evra sada. A šta? Krompir, krompir. Đuka, idi plati sudiju tamo, ajde. Urba da popuši na ovom mostu te sebe. Kaki neće? Pa koju si ti takvu jebote za 50 evo? Možda je tamo je. Šta ne znaš? Jebi ga daj. Daj šta daš u ovakoj oskudici. Pa da te tata više ne izdržava jebati. I kakav tata, s njim sam završio pre 100 godina. Kako ideš kod njega, spavaš kod njega, ide pijen. Ma kak to ima veze, moram živiti u pičku. Ma. E, sad sam se leo kod tada, jes vidio? Pa kad neće on da ide iz one kuće, ne, moram ja ovo. E, pa što nisi došao na uselja je? Pa nisi izvala jedna šporeta da ti... Nema ni šporeta jeboma. Nema ni šporeta. Nemaš? Prodaj juče stanuje jebom. Plati, a? Kakio je sudija, nema. Ima, dva i organa, brate, i to, eto, nemaš šporeta. Ima on gomaka. Šta? Zato ne izlazi. Slava, jo, slava, jo. E, menjamo gomu, a Đuka, izgubim i ti ljubim, gubim i tko ti je. Četiri golmana imamo i nama, brani četvrti golman. Pa nije može. Gdje su stali? Golma, za posljedno. Bosko je peti. Evo Đukaća da se skine. Ali da ga naguzimo. Ode je Mika, nije branio 100 godina. I Tubić, i Mišan, i Mikac. Pa li evo sve Beograd bato. Ajmo jako momci, idemo. Evo, Stak je otišao na zagrevanje. Nije čudo što si ti desene brsa malo. Ha? Šta je senes? Kakav je senes brsa? Počelo je! Kako prođe ovako između halfova? Dajmo žuti, šta leže ko krala je. Samo da postignu jedan dogodak. Povređeno i Mišin povređen. Ne, ali si sjebo, mladi ste povređeni, sjebo dobro je. Jo? A? Šta? Napadni!
Ne može tu, ne može! Ovaj tvoj smršao i ništa ove sezone. Prvo ga je bio 10 kila teži, on je igrao. Krene nizbrdo sve. Ja, lakši je sad. Offside. Ede pici, kuši kura. Ja sam malo izbežao sad. Nek tebe jebe jebo to on. Jes bio, izvukla se pici. Ne zaleći se, tako naša. Tako je. Jeste, jeste, pići. Vratio se. Bio je, da se posle izvuk. Aj, teraj sad, okren se i teraj! Nemate, nemate nad krenu. Jevem ti levu u pičku, igrajte. A daj nekom žuci, majstore. Upozori ga, bar. Ostaj brki. Kako plaćanje, bre, nemaju natkriveno ovdje, bre. Ajde, bre. Mindro, uzmi 200, da, no je moj ti. Daću, vrati. Jele! Ajde, Aco! Zvekni! Jevo te sunce, pa šta je ovo, Bože, pa... A? Ovo je, ne ide gleda ulaznice. Drago mi je. Evo ti, po dvije. Da ide. Obe, nosi u ram. Kakve su neke moderne. Neke skupocene u pizdu. Dobre za guzo, e. A, masni papir. Bolje nego komci. Idu pičku. Evo šans, evo Aco Pavlović. Ja. Dobra, dobra. Da! Kaj je offside? Kaj je offside? Ajde bre, to pisao. Sram te bilo. Lopta po te tri dana, da li si normalan? Ej, sudije. Ej, džubrad jedna. Evo ti snimak da pogledaš da nije offside. Lopta tri dana putuje, majstore. E, moj, majmune. E, žuti za keru. Opomena. A da, nemoj biti smešan, majstore. Sudija, jebem ti mamu pičku, ti jebem. Pogledaj vamo, jebem ti mamu pičku. Čovjek se izdvojio, brate. Tri dana lopta putuje i opsaj. Ma ko je? Ej, slepa. Evo ću da izrežem i da stavim na sve društvene mreže. Na sve društvene mreže. Evo opsaj, može biti to, ovo ne može biti u snovima. Opsaj. Čovjek se lepo prikrao i dao golčinu. Tri dana lopta putuje, seronja jedan bre. Ej, sudije, zašto ste se prodali? Pa evo ti snimak da ti pustim, da vidiš. Daj, premutaj. Ne može, ovo ide uživo, posle u studiju, ja to. Ej, muko moja. Snimak ne laže! Uj, divljaci šta rade, majko mi, ali koda si iz Noksela? Preradić je izbiličko, majko. E, kako nam sudije ukradoše gol, majko božija. E, moje sudije. Snimak ne laže, majstore! Zato... Snimak ne laže! A neki smotani, nije normalni. Daj, daj ga, daj ga, sam si, sam si, pa dje ćeš jebem ti. Naša. Stani, stani, stani. Ej, evo. Povratna, ako ne može. Ruka! Čuti, malo pritisak. Čuti. Sad će penal biti za nas.
Aj. Majmune, jedan. Tri dana putuje lopta, kretenu jedan. Hoće da ide u savez, ovaj snimak. Pa majstore, pa snimak ima, seronju jedan. E, moj sine. Imaš tu glavu, ko bundevu. Sunce ti jeve, Mupić. Pa nije normalno. Pola sata putuje lopta, tebe ovdje, mamu ti jeve, Mupić. Zvala. Majmune. E, moj sudija. Zašto se sudije danas prodaju, majko Božija? Pa nije da se prodaje, ne zna, to je ovan, to ne zna. Klipe to, šta znači? On ne čuva je ovce konjino jedno. Da je se bar prodao, nego on ne zna. Ne zna ni šta spare muka. Ja pita šta je opsa, jer on ne zna. Prepisao je na ovom testu što smo dali. Sačuvaj me, Bože. Daraj sad! Aj ga pici, jebem mu sunce, u pičku mu jebem. Bravo, bravo. Jebem mu. Daj ga jači, daj ga jači. Dobro, dobro, Srđane, ustani, ustani. Teraj, teraj sad. Teraj, bri. Vidno igrača, nemoj bežati. De? Nije on Reljić, bre. Nije svaki dan majstor, da će ga pogodiš gol. Čovjek nikad uz loptu šutnu u životu. Degener. Sumlata je vješka. Sumlata. Vrati, vrati! Priđi igrač! Ajmo, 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 ajmo! Ajmo, Žoki, sad zavrni je dobro. Gađaj tamo Đuku, gađaj. Zavrni je dobro na penal. Oj, bog te mazo i sleba jeo. Digni je, majstore, digni je. Pa je sleba jeo danas, majko mila. Tako, brate, mi kao napraviš ti pičku na tenu. Tako je trebao i onaj kada je bilo... Pa trebao je, ali kurac, sve šta treba je moj. E, moja klipe to. Bravo, sudija, bravo. Ćač. Jebem te usta. Ajde, idi. Kreni, ne zaleć se tu. Sad će Laki da ga otkine, gledaj sad ovo. Sad je penal, gledaj ovo. U blok! Divljaci, divljaci iz Novog Sela, evo, evo, sad ima. To je. Kako ovi promijenili crvene sad resao, a bili su plavo, beli. Takav sponzor. Zahtjeva tako. Precizno u noge upio. Precizno mu daje lesko. Kako ispadaju po blok. Jeri ga, pusti ga da evo je.
življaci. 3-0. Ne, puste ga, jebi ga, ne možeš tu ja ništa da brani. Pa ne može. Ne može, ne može, nema ovo što da se traži. Ne može, ove godine smo loši. Ajde, pičku maternu i ovaj... Kada se vrati život i... Otimat ćemo mi kuće na vesu. Ma je kurac mi. A? Da otimamo kuće. Pa je, ajde su... Čega? Ne znaš ja Nikola ima da im otmemo, eto vidjet ćeš. Kaki to ubri. E i sad je sudija nam sjebo jedan gol. Nema veze. Neće doći u takmicu, ako treba. U najavi. Nema kad ne šutaš. Ne kori... Evo ga, evo ga! Ujebo. Hađo je trunta u golman, bre, samo po zemlji, bre, jaka, bre, klizavo. Mi ne šutamo, jebo. 14, ej! Zoću! Zoću! Nije! Dva, nije! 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 Kako ispadne ovako? Daj mu po zemlji. Daj, iz prve na drugu, tako je. Terajacu, terajacu. Evo te sunce u pičku. Šta je najcrnije tu što ću mi sljedeće godine igrati u istoj ligi? Ne znam, brate, više. 100%. I kako prođe, Bog te mazi. Ćemo igrati istu ligu, pićuš. To je 100%. Pa kako? Oni su treći pozadnji, jel? Pa ne bi. Četvrti, ja mislim, imaju 4 boda za sad i ova, ajde, 3, to je 7, ali... Nema, pa znaš koliko ima 6 ekipa koje imaju tako... A što će oni imati priliku da se spasu kad dođu u Lešnicu, da dobiju? A mi nećemo imati priliku ništa da mi znaš i neće dobiti. Pa ide, sad igraju popušteno, jebi ga, ti treba 3 gola, stigneš, Bog. Ajde, genero, ovdje. Klipate ovo, jebo mu Đuka sestru u pičku. Ajmo, Macartinju, izbaci ga! Ajde, bre, nemoj, tako je na stranu smogo, Acu, jebe mu. Lako mu, Crtinju. Opsaj. Ej, evo to je sebe. U pičku materu. Primiš kao baba. Ako mu, vrati mu. Stigni, sam si, aj linija, evo picija. Vrati nazad ako ne može. Ujebote, sunce povi. Aj. Tako, teraj sad, teraj. Tako je, bravo momki. Samo jačam malo. Da
ostane na polju. Kako se je znao sve, kod i njih majko? Kako da se znao sve? Pa mogu ga gledati. Da dosli ono. Se zatvore. Daj ono, daj ono. Jebo mu, Đuka! Beži bre, konju, jedan bre! Jebem ti, već sam! Jebo majko, jesi normalan, šta ti je? Jebo maj... Što je normalan jednom? Ujebote. Ja sam kad bi jedan gol dali ovi naši i vratili bi se malo. Evo ga Mocartinho, ajmo, ajmo sredinu napunim, pa ne može tako! Ruka! To bi ću desi, jebem ti sunce. Mićana nema nigdje. Ali roknu u butinu. O majko je najgore biti trener. To ćeš dobiješ. Teraj more, idi u gol! Daj ga, pa daj ga! E, a Njatoviću. Petko, jebem ti pet majki u pičku. Ajde, znaš, jebem ti mamu u pičku. Napadni ga sad. Napadni ti, Aco! Razaću! Pa kako, pao majstore, drži ga, na zemlji. Pa kako je, ne damo da ustane, bre. A Joki nije majstore. Aj samo jedan golčić sad. Evo pomoći, ja se kljusinam. Ajde sad poništi go mamu, ti jebem opet ako možeš. Ne da ustaneš, ajde. Aca, samo digni loptu, jebem joj. Drži ga na zemlju. Sad će ovo klizav teren vred, to uđu. Vid, vid ovo jebote. Beži bre u pitku, ma. Širi igru, hajde. Deš ovo me, bog te. Pa šta, ajmo, moramo nešto da pokušamo. Izaš! Nije. Ali laki ladan kao špicer. Ajmo sad, kontra napad. Idi na liniju, Zoki, idi na liniju. Idi na liniju, tako je, teraj sad, produži. Produži! Produži, ubit će te tu! Kako može biti za njih jebo? Kako za njih jebo? Evo majku, pičku, ovaj sudija. Kako za njih jebo? Ovo je lud, bog ti je. Uzvoj ovdje. Ovo ja onda ne vidim dobro, jebo mat. Ugao je ova nešto. Jebeš mat, ovo je sekund. Kak prođe vokte? Aj, klisina ima snage. Znam, ideš na loptu i baciš, klizaš. Stamenčić, sprema se. Ne, nije.
Nije gol ovdje. Nije. Njihovi komentari. Đuka najviše voli Novoseljani. Nikad od kada ga znam nije voleo je bom. A rođen u Novom Selu. Na Guzi. Na Guzi. Ko je rođen? On, on. Na Guzi ovog sudiju. To što ti, obećao smo malo pre. Poreklo iz Novog Sela, jel? Ja jebom, sam ne da priznaje jebom. Upravo ja rođen. A, Donlig u Novog Sela, znaš. Na Guzi ovog sudiju dobit ćeš 20 eura, Ivice. Par, je. Da tvoj kalibar, jel? Ja, znaš koga ja volim na Guzi? Evo ti ga, jel? Znaš ti koga ja, jel? Kad krpimo gomu. Ja. Ajmo Cartinio, ajde tehničaru naš, tako je, vidi kako ide pras. Aj, ništa, aj tvoj zet, ništa. Ništa, jebem ništa, ono. Ništa, ne igra čovjek od početka. Taštu mu jebem. Kad jebeš babu, ti momak. Kaka, ona babo, ona baba. Da, baba vre, ko devočica je. Ponovi, bici, ponovi. Kako sam ga prozvao, imao je da ga šta. Nemo što, dej, daj se ovaj guziv. Penal! Penal! Dan ti svinu. Neće ti svinuti, majstore. Svinut će posle kad ne bude bila opasna. Jebem ti. A sad sviraš u rentu, mamu. Pš, jebem ti, mamu, i ti si suvi, koji onaj prethodni. Sve suve. Sad sviraš, jebem ti, mamu, pičku. Šta je, istegu? Pa ima prvu redu. I ovo nisam. Ima, slastišo. Kako je izlep je, bovo. Kad je poplava izbacila. Ko ide? Ko ide? Ne znam. A? Sve neke suve i prošli put sećaš ću kad dojeli ovakvog. Ajde pametni, izvedi ga. Ruka igra. I evo, majk, dobro je ovo vidio. A šta, si nešto kao da, da je. Koga će sad izvesti? Pitu, zašto je Gnjatović? Ne, ovoga, Kerinog. A te je ovaj, ne znam, gore lopte. Tamenčić. A? Vidiš? Čekaj da vidim. A izaš Kerin? Pa Kerin, ja. Aj, trči, trči. Dobro je, dobro je, dobro je. Ajmo, do kraja odigrajte to. Ajdemo. Pici, malo šutni, više jebe. Ne može, a? Slušaj, kolegu. Tako je, Stamenčić. Ajmo, linija, linija! Ajmo, požuri! Teraj! Tako. Aj, pici u loptu, jebe mi joj. Teraj se, Zoki! Jebem ti, Stamenčiću, sunce u pičku. Ovo je smiri rukom. Trči, golmani, vid. Vid ovo. Bog te, ma, viš to kad nema igre, evo te sunce. Ajde, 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 iz prve sad, iz prve! E, to će. Pa sve noge, sudija, jebem ti, mamu, pičku. Ne zalese, Stamenčiću, Stamenčiću! E, evo te su. E, ovdje igraju u pičku, mati. Digni sad, mamu, ti jebem u pičku. Lepce. Zbog pačeta mjesa što je pojesti. Kurac jevemo u masu. Daću mu i ja kurac ako će. To možeš crbendu da mu uvali. Nemo mamu u pičku. Aj, frate. Aj,
Jo, jo, i ti se pridružuje. Napravi grupu, tamo je. Teraj, daj mu! Sredinu! Nemoj lomiti, daj čovjeku, vidi. Iza leđa. Ne, viš kad to pobegne. Em ti kad ne misli, polako! Ej, em ti hlebu u pičku. Možda mi umjel umjel maptu. Uf. Čid, tako je, daj mu i sad! Može. Pa šutaj na gol! Pa šutaj! Još jednom. Daj brklji. Eno ga pici, eno ga pici. A čime ti igra ovaj jebot? On te jebot. Pa jel to ruka jebem ti lebu u piču. Pa nije golman, idu piču. Jel rukomet mamu ti jebem sudija, jel? Preco svoju mate. A jebem ti sad. Napad, napani! Sad je! Okini je! Okini je! Po zemlji! Još jednom! Priđi ovdje! Namesti je! Nemoj to, namesti je! Ne šutaš, nego dižeš! Neće, pa neće ove godine, idem kod babe vračare neke za nedelju i da se pripremim. Evem ti lepo. Svi mi ovaj čokoladni, ne znam ništa. Ovaj, Samenčić. A njihov bre ovaj? 15-ka. Pa svi su kupili. Samo Ivica igra ovaj, pa su, ne znam, brate, svi stranci. Ajde, staki bre, ozepćeš tu. Jel' tako? Koji izašao? Laki, Stamenčić, Mozartinjo. Ja i ovaj. Ne, ali u ovom rangu ima 5 izmjena. Jel' tako nešto? Po 5, jel' tako nešto? Nije, ima, znam. Čuj ti u pizdu, ma šta ti znaš, ne znaš ni šta lopta, jebem ti. Jebem te, usta te, jebem glupava. Čuj ti, jebam, ma ispravljaš tamo po Beogradu, onu svoju PVC stolariju. Bote sunce u pičku. Valjuješ ljudima svašta. Ejdi u grubu. Evo šanse. Pa jevo, ma šta mu rad, vidi. Pa nekada iskaču, tako ko... U ovom rangu možda igra. Evo ga stak. Već pa gore, gledaj. Ajmo, ajmo. Skok igra, skok igra! Ima glavu koranija, ne možda promaši brca. Ništa, ništa, igra! Lako, bravo, biti malo oštrije, nema veze. Ubio u tanđaru. Neko se ti oni malo u pičku, materno. Ajde. Ubio ovu. Trči, trči za ki. A? Ja, mame, pa što igre. Šta im pa? Neko se te malo. Ovo sad pre kraj, jevi. Šta priča ovaj, moj mamu? Samaj pametni. Pa nije šutno lopte, ovaj. Nije na njegov budak. I ovaj njegov, još pametni. Tala ti što? A? Pa drž da je opet. Aj sad će im to. Pa moram. Ne može da skine se. Ovog da je već sudio, još čuo? Hoću i tebe i njega za 50 €. Daj 50 €. Daću ti kaparu.
Daj odmah. Guzga, pošto. Udija, da skineš gaće. Skine gaće, sad bi tjeben, jebe mi te usta pederska. Šta je Srbijan da vato? Šta je golman? Šta je, šta je centarfor? Kako puno? Šta je napadač? Ti jebo, iskreni se. A se zacrenio jebo moj. Spreman si i tebe i, nje, i njega. I tebe, Đuka i njega, bato. Ne može komšo, bolji su, bolji su. Bolje, nema šta. Mi ne dobijemo one utakmice, volite, zadnji gol. Znaš ti koliko si malo prečki. Mal sudiju. A, da ti primiš le, sa 30 metara gol. Jeste, ali to što mi malo na sudiju, ovo, ono, sve je to. Vido, gol, te malo, dakle, gol šutnu ide. Ne, opasno si ga, gol šutnu, ne možeš ti kad nemaš gol. A i ovdje u napadu smo imali šansi, ne realizuješ i šta očekuješ ti posao? Malo je sudija zakuo, ali ništa strašno, ništa specijalno. Nije svirao njima par prekšenja, Bradonjo mogo je da svije. Ma mogo je. I one gošte su nam poništili. A kurac kad ti ih preokreniš prije toga. Sad je, lako na 3-0, možda svirkaš. Sada vam koliko sati. Znači, 3... O jebote, aj ga saranije! Priđi sad! Znam, igrao sam idu u pičku, mat, sjebao sam leđa. Ej je. Igrao krpigu za idu u pičku. E, za razliku od tebe znam šta je lopta i futbal je. Bolji su, bolji su. Još bolji, ne sam ja rekao, zaslužen na osvobu. Oj, on su i igra. Ali suđenje... Ovo je pravo, ovo je dobro, ovo je igra prozio, neki 100 evra stavio. Šutaj sad! Ej, pici, uvati je, jebe mi je, sunce. Uvati je. To je sad tako posljedno da... Ali nemaš pici, ja prokine jebote, nije dao ni jedan gol. Evo sedma utakmica, znači... Sedmo kolo. Gola, a imali, imao je i Gnjatović je bar imao. Moje šanse mogu ništa. Dati 10, ništa. Ne jedan. Ajde, prošle godine. Da tvoj kalibar ovaj, sudija? Može. Tak je i kao što sti i on, redovno tamane. Pređi ovdje! Ocar te, Bog te, jebo. Jebala. Puškava ševi, jebe mu. Ne za loko. Jebo, majku. Parazit, da ne može biti veći. Sve, da si Jano? Aj, molim. Čau. Neći imam per. Pa pojebo pije. Sada da je i slušam kako zastavljaju što su izgubili. O nije idemo pijem, znaj, taj da radim. Reci, koju? A nju. Koju? Ne znam ja. Jel ono kad smo... Što krpimo gumu, jel? Ne, ti krpio. Evo. Kad se ženio. Po šta ću, ona mi nije dala je. Ona. O majke mi. Ja zaljubio bio u nju. Ali ovaj me sjebao, izbaci me vatru iz ekipe. Evo, novo sjebao, evo malo neka dijaspora gleda u dalje. Da, gleda, da. Evo, sa Lijanova što došli. A i ti si iz Novog Sela, daj i tebe snimim, stani tu. Evo, počeo da zbudali. Aj, taj će ovo. Bilo je na početku dobro, ali... Ajde, sudi, distalo od vlasta, viš kak' je, zadisao. Daći mu ja njemu nešto pa mesnato. Ima, je, to. To što sti... Eto, skupćemo ti. Pa to što sti meni uzimu. Šta će ovi naši sutra degeneriju raditi? Polupat ću Norvežan. Jebe mi se za njih. Vrati ovdje odmah, ne umaraj se. Kako tako je? Se uđe u šut.
Acu, acu. Aj, Zaki! Nemčin dobije terena, ono ovdje, posklizao. Ja bio neki više da prebacu. Da je Đuka bio ih. Vrati, vrati ovdje. Ajde, sad je okinim. Okinim, brkija! Dobro, makar šuda imamo, evo te sunce. Nismo imali šutu. Aj, imali smo prvom po vremu. Ne da se. Koliko ima do kraja? Desetak minuta, šta? Nemam pojma. Evo je strašno. Pas, pas, pas! Jebe mi ti donde! Malo u glavu. A nisam teo da ti kažem. Sad sam teo malo ovako da ti gurnem na loptu. Imate li još jednu loptu, bar? Ne. Dajde, dajde vam. Ej! Picija, picija, picija! Picija! Kako smrdi ovaj koncentrat u pičkuma. Ti nisi odano. Nisam, evo. Majstor, hoš mi dati onaj recept evo što sam uzao. Ti ga prepiš. E, što vam je radio, razvali se mu ovu sliku. Ja i ovaj Boško smo mu učitelji. Zapuštenje kurca. Svajku, pičku. Uzu lepte, evo. To je žuti, majstore. Žuti, ono. Namera, namera! Kod nas najprije golman dat gol. Ovo je namera lakom ide. Zato sada ne prije kartone. Ali neće, nije dao ni Grandija, zaslužio je Grandija tamo. No trči na loptu, jevem ga. No tar krada kao februar. Ej, jebem ti, ostade tanđara na zemlji. Osta tanđara na zemlji. Puška najeba tužan ti je. Vuče puška, buj si bi. Tanđaretina, evo ga! Joj, Aco, pa pusti je, sad si mogao da je pustiš. Sad nije treba je prima da je pusti, da je trči za njom. Dobra. Aj Zaki, ajde, eto je! Evo ga, Andrić, šutaj Andriću! Šutaj po zemlji sad, po zemlji! Bravo Zaća! Bog ti, ajoj, no. Ajoj, ovo je za nerviran. Znaš li? Pa tu ne može. Ako mali, pa popoli. Ne može, pa po zemlji se šuta. Uvrće, usupuje, nešto, ko kuru. A nema. Taj ga ima glavu ko voranije, ne može da ga pomoći nikako. Ne može je. E, možemo jedi. Bar da smo jedan onaj uračunali. Počasni, ali neće, sudija. Uračun, taj dan bio još jedan. Bog te, opsaj. Nije gole, diže opse, da? Pa ne, ovaj što je bio Matić. Preskače, preskači! Što je krenuo na lopu. Pokupi ovaj sve mali. Petica, ovaj njihov dobar pozar. Zoki, eto lopte, Zoki! Teraj samo od crte, teraj sad! Teraj! Evo! To je ta kombinacija početna. Počasna. I da nam onaj nije ukrao. Ej, sudija je. Sad ćeš ti da dobiješ Karinu. Jebi magare da kleži. Jeste, Đuka. Aj, sad penal sudija za nas. Kakav je najbudak da nastavim. Nije onaj crveni.
To je, to je, ostavi ovaj što je predsjednik, predsjednik kluba. On predsjednik, pa što ste vi tamo? Pa što ćemo? Pa da će ne, sa svinjama se. Alo, ej, smirite se. Uf, sada bi ovi primili, uf. Ne sad još jedan literalno, bi tu ušla voda uši. Joj. I penal za nas, joj, pa to bi sa... Što moguće? Daj ga, daj ga! Joj, Bože, kako se odbija lopta. Evo Tandžare, evo Tandžare, ne zna, ne zna, ne zna! Ajmo, ukreni se. Daj ga odmah! Tako, beži iza leđa, beži iza leđa! Idi joj iza leđa, bok te! Evo, pićanje! Preako je venio i sunce. Bez faula tu! Korna. Jes? Ajde, ovdje. Ajde, molim te, ajmo opet. Sam po zemlji, to te klizavo, bre, ne da. Ništa faul! Daj ga! Ide penal! Čutaj! Penal! Penal! Hvala, dobro, viš ti penal, majmune! Ajde! Gol! Uvijem ti sunce, pa šta je ovo? E, dođem stvarno da počnem... Pa rukama igraju 16-tercu, majstore! Sudija, majmune! Ej, evim ti ovo je... Pa nije ovo rukomet, majstore! Ajde, pičko, mater. Jebi! Ajde, sad ćemo kaznu primiti, to tako ide. A, vidiš, sad iz prve čovjek po zemlji, evo, po zemlji, sam papi go, evo, vidiš. A, to je ti to. A to je to, sad će. Ko se igra, brate? Pa ne može, pokrijem. Golman ovo, kako nije golman? Pa pokriven, sad će. Nemojde, pa, koji je ovo šut bio? A bio je šut, što tako naši ne šutaju? A ovaj bi odbranio. Ej, kurac bi odbranio, daj šta je ispustao vam u prvom polu vremenu. Ne da se. Gdje ovaj dada invalid bok te, ovaj ne zna da šutne lopu. Koliko to, 4-1? Nikola ureče nas jebote. Kako se rekao, 4 ili 5? 5-0, ali da se ovi naši jedan. Dva su dali, ali jedan poništa. Neću više da snimam utakmice. Evo, najavljujem dijaspori, nema više snimanja utakmice. Skoči! A gdje su mu ruke, bre? Ebi sam mamu ti jedan pitu, ja, malenu, ej! Gdje mi ti mamu pitu? Gdje ti mamu pitu? Gdje mi ti mamicu pitu, ja? Ajde, Andriću, raspali je ti makar. Ajde, jaco, bok te. Da će Tandžara, brate. Ej, moja Tandžaru. Ajmo, moci. Vrati mu odmah. Zavrni je. Tako, evo je. Pa čime ti sad igra, jeboli te on? Pa druže! Pa čime ti ovaj prima loptu? Jebo te on te jebo, jebim ti majku, jebim te gdje. Da, jeco! Ej! Pošto gubimo svaku. Aj, sudija, da boda s radu. Jebo, majko, 5 puta si ga lopti rukom. Gdje u peću se vrata? A neću, prešti penal nemaš. Evo, iz prve! Tako, teraj sad! Šutaj!
Ajde, Brke, makar ti šutni. Bravo to! Svaka se. Kraj. Ajde, izgubiš mu još jednu utakmicu, ali ova je najemotivnija. Nema više snimanja. Do pobjede nema snimanja. Pozdravljamo dijasporu.